izneo one snimke bahatih vozača od prethodnih nedelja. Naime, i vi ste između ostalog, Damire, rekli da tragate za vozačem i crnim vozilom, navedeno je tačno o kom vozilu je reč. Međutim, umeđu vremenu, evo, pojavilo se i novo, još neki Porsche i opet imamo iste snimke i vožnja po gradu od preko 10 km na čas. Imamo snimke i na društvenim mrežama gde vidimo da su to snimci koji su neposredno prethodili pogibi onih koji su snimali. Znači, nisu retki takvi snimci. Objave se, neko uzme snima i onda vidite kako je završio. Ja ne bih volio da se to desi ikome od autora snimaka koji su objavljeni kod nas. Ono što dobro u celoj toj priči jeste što na društvenim mrežama to nalazi na veliku osudu. Dakle, neko pravi te snimke s idejom da postane popularan, da dobije što više lajkova, međutim, dolazi potpuno jeste ovo je Vojislava Ilića, izvesni su baru za kojim se traga, jako lepa muzika se čuje u toku ove vožnje, u svakom slučaju, dakle, ovaj čovjek treba, ili žena, kogod je za volanom, treba da bude srećan što je živ i što nije ubio nekoga. Inače, na tim grupama koje kupljaju ljubitelje bahate vožnje, vrlo često se sprdaju znak na račun. Znak škola ovde, ne znam da li ste. Jeste, kaže, ne vozim bahato, nego dinamično i stalno im je pošaljica na temu šta ako izleti dete. Ukoliko se tako nešto dogodi, onda ovaj vozač bit će optužen za umišljaj, dakle za ovo je predviđena kazna od 2 do 12 godina zatvora, ukoliko neko smrtno strada, sa druge strane ja ne znam da li iko može da prihvati da živi sa tim da je nekoga ubio samo zbog toga da bi mogao da objavi snimak na društvenim mrežama. I ne samo škola, koju si ti Mladene malo prepomenuo, videli smo da i vozač u suprotnom pravcu je morao da se zaustavi. O da, jednostavno ovakav primer bahate vožnje je apsolutno nedopustiv i ja samo molim sve vozače, sve razumne ljude koji imaju malo svesti i savesti da ne voze ovako zbog sobstvene bezbednosti i da razmisle upravo to šta može da se dogodi ako im, ne daj Bože, izleti dete i šta ako izleti njihovo dete, da li će onda drugačije razmišljati ako neki drugi vozač naleti koji isto tako divlja u saobraćaju, da upotrebim taj težak izraz, naleti na njihovo dete koje je normalno u tom trenutku prelazi ulicu preko pešačkog prelaza, on vozi 200 na sat, kontrasmerom i tako dalje, nema što zaustaviti. Da li se neko, Damire, javio na vašu objavu i potragu za vozača? Jeste, javio, ti su svi podaci koji su primljeni su prosleđeni policiji koja intenzivno traga, dakle ukoliko ljudi koji postavljaju ovakve snimke misle da se naša policija time ne bavi, da, bavi se. S tim što vi znate da je taktika policije da ponekad prosto pusti da se malo stvari slegnu, da prođe neko vreme pa onda deluje. U svakom slučaju, ja mislim da ovde nije nešto gde samo policija treba da reaguje, ovo i za zdravstvene ustanove. Dakle, ovako ponašanje u Nemačkoj se recimo karakteriše time da morate da idete na određene psihotestove ako vas uhvate ovakve vožnje. Idete na takozvani idioten test. Da. Sa svim informacijama, ja sam sigurna da ćemo imati prve Mladene povodom svega ovoga. I ono što je takođe osvanulo u današnjim vestima jeste bahato parkiranje, možemo tako slobodno da kažemo. Kod Doma zdravlja, čini mi se da je, da, Žarkovo, ja sam mislila da možda, dakle, prolaz kod Doma zdravlja Žarkovo je bio potpuno zatvoren, parkiran je u automobilima, kola hitne pomoći nisu mogla da izađu tokom čitave noći, naravno zvali su Pauk, ali Pauk nije mogao da podigne vozilo jer, kažu, nije bilo adekvatnog znaka za zabranu parkiranja. Ali to je samo na 2 minuta. Šalim se. Pa to je to naše čuveno parkiranje. I isto to važi, naravno,